Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje Hronike okruga na dlanu. Utorak 5. februar i u narednih 30 minuta govorit ćemo o aktuelnim temama u Pirotu. Kompanija Tigar Tires objavila je, odnosno predstavila je svoje rezultate poslovanja za 2018. godinu, ali i planove za ovu godinu u Pirotu. Nažalost, raste broj obolelih od gripa. Dugo najavljivana monodrama večeras će biti izvedena u dvorani Doma vojske sa početkom od 20 sati. Govorimo o monodrami Šta me snađe. Tim povodom moj večerašnji gost je glumica Anđelka Prpić. Ostanite sa nama, bit će zanimljivo. U nastavku programa slede najvažnije vesti. Kompanija Tigar Tires predstavila rezultate za prošlu i planove za ovu godinu. U okviru projekta Zaposleni po meri vašeg biznisa organizovaće se obuka za CNC operatere i zavarivače. Broj obolelih od gripa i dalje raste. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Kompanija Tigar Tires u ovoj godini planira proizvodnju od 13 miliona putničkih poluteretnih i guma za dvotočkaše. Saopšteno je danas prilikom prezentovanja rezultata ostvarenih u prošloj, ali i pravaca razvoja u ovoj godini. Direktor kompanije Tigar Tires Igor Zemit izjavio je danas da je tokom 4 dana u Domu vojske blizu 4000 radnika upoznato sa rezultatima i planovima kompanije. Prvi put posle 5 godina organizujemo ovakav događaj da predstavimo uspehe, probleme i projekte. Podsećam da smo septembra prošle godine organizovali porodični dan zdravlja i bezbednosti za građane i zaposlene. I hope for the people that it was the first time in last 5 years that we invite. Danas ovde predstavljam godišnje rezultate i planove. Ponosni smo što na ovaj način možemo da podelimo naše rezultate sa vama. Predstavljamo takođe i naše nove proizvode i likovne radove zaposlenih u kompaniji. U pratećem programu predstavljena je izložba novih proizvoda guma za putnička vozila, dvotočkaše namenjene brdskoj vožnji i pneumatike iz retro programa. Na drugoj izložbi prikazani su likovni radovi primenjene umetnosti 28 zaposlenih radnika u kompaniji. Izložba je posle 17 časova otvorena za građanstvo. Posle uspešnog prvog ciklusa obuka u okviru projekta Znanjem do posla, uskoro počinje drugi ciklus obuka u kompanijama u Pirotu. Prve obuke u okviru projekta Zaposleni po meri vašeg biznisa počinju za 15 dana. Za sada su u okviru programa Zaposleni po meri vašeg biznisa odobreni predlozi projekata za obuku mladih za CNC operatere i zavarivače, kaže Mira Zlatkov iz Job Infocentra. S obzirom da su projekti odobreni, mi sada krećemo u realizaciju tih samih programa obuka. Kada govorimo o CNC operaterima, ovde imamo učešće 4 kompanija. To su kompanije ŽLB Solier, D-Kompani, samostalna zanatska radnja Stojanović i preduzetnička radnja Mić Božidar. I ovim projektom je planirana obuka 14 lica do 30 godina. Kada govorimo o zavarivačima, ovde imamo 3 uključene kompanije i mesta za 12 lica koje će se obučavati u ovim kompanijama. I za ova zanimanja obuke će biti realizovane u kompanijama koje su iskazale potrebu za radnicima ovih struka. Praktičnom delu prethodit će teorijska obuka. Prva faza u realizaciji ovih samih projekata jeste kreiranje planova i programa obuka, a ono što jeste značajno kod ovog modela, što se ovi planovi i programi obuka kreiraju prema konkretnim zahtevima kompanija i prema zahtevima konkretnog radnog mesta, što znači da će mladi ljudi kroz ove obuke sticati jedna vrlo praktična i primenjiva znanja. Obuka se sastoji iz teorijskog i praktičnog dela, s tim što je veći
najveći deo obuke, ovaj praktični deo koji se odvija u samim kompanijama i uz prethodno obučene mentore koji su sve vreme sa mladima, prate ih prilikom njihove obuke u kompanijama i prenose im znanja vezana za ova zanimanja. U Job Info centru zadovoljni su interesovanjem kompanija i mladih. Konkurs za firme koje žele da učestvuju u ovom projektu otvoren je do kraja marta. Mladi nezaposleni iz Pirota stalno mogu da se prijave u Job Info centru za različite obuke. Projekat Zaposleni po meri vašeg biznisa je svojevrsni nastavak projekta Znanjem do posla. Ovi projekti rezultat su saradnje vlada Švajcarske i Srbije, a u Pirotu ih realizuje konzorcijum ZIP centra i Udruženje Osveženje. Porast broja obolelih od gripa ili virusa sličnih gripu u posljednjoj nedelji januara je za 40% veći u odnosu na prethodni period. Na teritoriji Pirotskog okruga registrovano je 905 osoba obolelih od gripa ili virusa sličnih gripu. Kod svih 10 uzoraka koji su poslati na ispitivanje, na Torlaku je potvrđeno prisustvo virusa. Epidemiolog doktorka Radmila Zec iz Zavoda za javno zdravlje kaže da se simptomi različito manifestuju. Imamo izuzetno i svakako različite kliničke slike. Neko ima lakšu kliničku sliku, zavisno od otpornosti organizma i preleži na nogama i radi i ide u prosto, neko nema toliko visoku temperaturu. Karakterističan je taj suvi nadraženi kašalj i sa kašljem izbacuje virus u spoljnu sredinu i tako se virus širi. Poseban oprez neophodan je kod hroničnih bolesnika kao i osoba oslabljenog imuniteta. Odnosno bolesnici koji imaju teška osnovna oboljenja, bilo plućna, bilo srčana oboljenja, maligna oboljenja, imunokompromitovani koji su na terapiji imunosupresivima, metaboličke bolesti, ali su i starije osobe osetljive svakako. Tako da uvek savjetujem u epidemiji gripa, ukoliko je moguće, hronični bolesnici da što manje odlaze na mesta gde se veliki broj ljudi okuplja, jer će tamo praktično zaraditi grip. Epidemija gripa na teritoriji Pirotskog okruga prijavljena je Republičkom zavodu za javno zdravlje Milan Jovanović Batut 29. januara. Predškolska ustanova Čika Jove Zmaj organizuje seminar za radnike ove ustanove o temi psihičko i socijalno vršnjačko nasilje, prepoznavanje intervencije i prevencije. Seminar se održava 9. februara u vrtiću Neven sa početkom od 11 sati. Danas je za zdravstvene radnike u Pirotu održana edukacija na temu pružanja kulturno osetljivih usluga i prevenciju stresa, sagorevanja i sekundarne traumatizacije kod pružalaca usluga. Obuka je održana u cilju obezbeđivanja znanja i veština potrebnih za pružanje zdravstvene zaštite migrantima i izbeglicama koje borave u našoj sredini i koriste zdravstvene usluge. Ova edukacija predstavlja jednu od aktivnosti u okviru programa podrške Evropske unije upravljanju migracijama u Republici Srbiji. U toku je Božićna škola 2019. Ovaj jedinstveni program u Pirotu se realizuje već 13 godina. Od samog početka Zadruga za izradu pirotskog ćilima i suvenira Damsko srce organizuje školu tkanja. Interesovanje mališana ne jenjava. U školi tkanja nekoliko desetina mališana iz Pirota, ali i iz drugih gradova Srbije. Tradicija izrade pirotskog ćilima kroz ovu radionicu prenosi se na mlađe generacije. Učimo da upletemo šalove, da tkamo ćilime, torbice. Ja trenutno radim jednu šaru, pola jedna boja, pola druga boja. Ono se radi ovako. Zbog čega si se ti odlučio da dođeš baš u školu tkanja? Htjela sam da se oprobam u nečem novom i zato što sam došla u školu tkanja. U školi radimo na izradnji ćilima i šalova.
Najzanimljivije mi je da radim čilim, a međusobno se svi pomažemo, nekad radim i šali čilim. Svi se zajedno družimo, zanimljivo je dok pletemo čilim, ovo je zev. Same smo birale boje i šare, napravile smo ovde neke stubiće. Radi se u grupama, a deca tokom ovih časova iskazuju i svoju kreativnost. U izradi ćilima i drugih predmeta pomažu im tkalje iz zadruge Damsko srce. Na tradicionalnom razvoju, na tom vertikalnom, deca uče tehniku tkanja piruskog ćilima i to je njima jako zanimljivo. To je malo teža tehnika, ali je vrlo zanimljiva i deca dosta ovde borave. Na ovom drugom razvoju trenutno radimo tu neke šalove, da kažem, od neke materijale od kojih će nastati tašnice. U vreme tehnike i modernih tehnologija ohrabruje činjenica da je veliki broj mališana zainteresovan za ovakve radionice. Interesovanje je iz godine u godinu sve veće, kaže direktorka ove zadruge. Treba produžiti znanje, treba mlađu generaciju, ovako mladim dečacima, što vidite i ovako i devojčicama, usaditi prosto ljubav za narodnu tradiciju pirotskog kraja, naročito za ono po čemu je Pirot jako poznat i to na daleko van granica, ne samo Pirota, nego uopšte i Srbije. Nešto po čemu se Srbije poznaje u svetu, a to je zapravo pirotski ćilim. I bilo bi jako dobro da se oni očuvaju i ovo znanje i ovo je pravi način prenosa ljubavi prema narodnoj tradiciji. Ako deca imaju u sebi ljubavi, oni će kasnije kroz život negde da to ispolje. Radionica se organizuje 13 godina od samog početka Božićne škole u Pirotu. Do sada je kroz školu tkanja prošlo više od 500 osnovaca, kažu u zadruzi Damsko srce. Naša gošća danas, doktorka Radmila Zec, epidemiolog iz Zavoda za javno zdravlje, ujedno i okružni koordinator za praćenje gripa na teritoriji okruga. Doktorka, dobro jutro i hvala što ste došli ovo jutro. Dobro jutro. Evo, da kažemo, pominjali smo i pratili smo kada ste krajem januara prijavili epidemiju gripa. Važno je da obaveštavamo javnost kako raste trend, ima li više obolelih i kakva je trenutna epidemiološka situacija. Pa upravo svake godine, pa i ove, sezonski grip se javlja epidemijski. Kako koja godina, znači iz godine u godinu veći ili manji broj obolelih, zavisno od osetljivosti populacije. Ove godine je nešto ranije krenuo u odnosu na prethodnu sezonu, dve nedelje možda, po podacima koje imamo i porast broja obolelih se registrovao već u trećoj, četvrtoj kalendarskoj nedelji za 2,5 puta u četvrtoj i već sad u petoj kalendarskoj nedelji, poslednjoj nedelji januara, imali smo za 40% povećanje u odnosu na prethodnu. Imamo već 10 potvrđenih laboratorijski slučajeva gripa na Torlaku, što je kriterijum za prijavu epidemije. Ujedno pratimo situaciju u Republici Srbiji, s obzirom da je regionalna aktivnost na nivou cele zemlje, da je intenzitet virusa gripa već srednje aktivnosti, a rastući trend oboljevanja. Mi ćemo i u narednom periodu, znači i u ovoj nedelji i u sledećoj, imati taj, da kažem, rastući trend, odnosno očekujemo još, u vrhu smo epidemijskog talasa. Znači, da, to je ona situacija kada kažete 10 brisave potvrđeno pozitivan, da kažemo, prisustvo virusa. Toliko smo poslali i toliko je, sve su pozitivni. Od tih 10, podtip virusa H1 je kod 6 uzorka, a podtip AH3 je kod 4 uzorka. I prema podacima, koliko trenutno ima prijavljeno obolelih od gripa ili stanja sličnih gripu, kao što kažemo? Pa gledajte, u Republici Srbiji se kumulativno obrađuju podaci, postoji baza podataka, oko 70.000 je registrovano u celoj Srbiji oboljenja sličnih gripu, ali to je veći grip tu, za četvrtu kalendarsku nedelju. Za petu nedelju smo mi obradili podatke na nivou okruga i to je oko 905 na nivou okruga, s tim što je to ono što je registrovano. Osobe koje su se javile lekaru pod pretpostavkom da je porodično uvek neko, bar još jedno lice obolelo, dvoje ili troje, treba opet množiti sa 2 do 3 puta. Tako da
upravo sam rekla kriterijume kako mi prijavljujemo epidemiju, odnosno mi nikad nećemo znati, ni u pandemiji, ni u svakoj sezoni kada se grip javlja, nikad se ne zna tačan broj obolelih, ali se množi sa 3 do 4 puta broj koji se registruje. Da napomenemo, ko su to najugroženije kategorije stanovništva kada je grip u pitanju? Kada pitate najugroženije, uvek ćemo reći hronični bolesnici, odnosno bolesnici koji imaju teška osnovna oboljenja, bilo plućna, bilo srčana oboljenja, maligna oboljenja, imunokompromitovani koji su na terapiji imunosupresivima, metaboličke bolesti, ali su i starije osobe osetljive svakako. Tako da uvek savjetujem u epidemiji gripa, ukoliko je moguće, hronični bolesnici da što manje odlaze na mesta gde se veliki broj ljudi okuplja, jer će tamo praktično zaraditi grip, i da neko umjesto njih ode, naročito za maligne bolesnike sa malignim oboljenjima, da se ne izlažu riziku da odlaze u čekaonice, jer će tamo najverovatnije, bez obzira na sve mere koje preduzimaju domovi zdravlja, prave praktično trijažu, daju maske obolelima dok čekaju, svakako može najviše da nađe, da kažem, usput negde pokupi grip. Gde god je slab imunitet. Ali i posećivanje. Znači, prosto, ja mislim da je to već i u populaciji praksa da se izbjegava posjećivanje obolelih ili odlazak obolele osobe kod nekog. Mada, znate šta je u epidemiji? Imamo izuzetno i svakako različite kliničke slike. Neko ima lakšu kliničku sliku, zavisno od otpornosti organizma, i preleži na nogama i radi i ide u prosto, neko nema toliko visoku temperaturu. Karakterističan je taj suvi nadraženi kašalj i sa kašljem izbacuje virus u spoljnu sredinu i tako se virus širi. I mere prevencije nije zgoreg da pomenemo još jednom? Pa upravo smo reći ponavljali mnogo puta, ali eto, ja sam rekla tu osnovnu meru, da oboleli se izoluju kako u kućnim uslovima, da se izdvoje u posebnoj sobi, tako da izbjegavaju kontakte, da smanje kontakte na najmanju moguću meru, kijaju i kašlju u maramicu, nikako u ruku, jer se i kaplično prenose putem ruku, znači higijena ruku, često pranje ruku, i prostorije, provetravanje, vlažno brisanje i ostale mere koje nisu mnogo, da kažem, a daju opet rezultate, jačanje imuniteta. Uvek smo govorili, i ne samo u epidemiji, i pre epidemije, jačanje imuniteta, zdravom ishranom, boravkom na čistom vazduhu, fizičkom aktivnošću i naročito u ovoj situaciji neki preparat za jačanje imuniteta ili vitamin C dnevno 500 do 1000 mg. I eto, ostale mere znamo već koliko će učiniti, koliko su efikasne, ali koliko može da se opet suzbije malo to. Bitno je da ne prenesemo virus gripa teškim bolesnicima kod kojih može dovesti do komplikacija pa i smrtnog ishoda. Poštovani gledalci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu. Mi nastavljamo sa vestima iz oblasti kulture. Ansambal Narodnog pozorišta Pirot izvešće sutra komediju Mi čekamo bebu. Predstava počinje u 19:30 u sali Narodnog pozorišta. Karte se mogu kupiti na bileternici od 18:00. Nakon turneje po Srbiji, pirotska publika večeras će uživati u monodrami Šta me snađe. Gledali smo je u seriji Žene sa Dedinja, također u serijalu epizoda sa Andrijom. Večeras moj gost hronike je glumica Anđelka Prpić. Anđelka, dobroveče i dobrodošli. Hvala lepo, bolje vas našli. Pozdrav vašim gledalcima.
Večeras u monodrami igrate 12 uloga. Recite mi ko ćete likove predstaviti i da li imate tremu? Imam uvek tremu, da. Naravno, ono nekako koja podstiče, pretpostavljam kao i vi, koji, svi koji radimo ovaj posao, javni, odgovornost je velika. Nekako na televiziji to ipak malo drugačije, ne, publika je tamo negde daleko od nas i onda vi ovde radite što je do vas, pa onda kako to kroz te kanale ode. Međutim, u pozorištu je nekako drugačije, ono kad si sam na sceni, onda je odgovornost konkretno ovde potpuno na meni, da te ljude koji su izdvojili vreme, novac, odložili možda neku drugu obavezu, spremili se i tako dalje, organizovali bake, deke, dadilje da im čuvaju decu, dođu i i posvete to vreme upravo našoj predstavi. Ja onda imam, pored zahvalnosti velike, i tu odgovornost, odnosno tremu, da sve bude kako treba, pogotovo što je ova predstava komedija, da ih ne uplašimo, to 12 likova šta će biti, dakle, da se opuste svi, bit će veselo, zabavno, razbibriga, pa možda ponešto i naučimo, znate kako obično na tim sopstvenim greškama učimo najbolje. I onda imam tu odgovornost da njih animiram, da ih uvučem u priču i da zajedno sa mnom učestvuju u toj predstavi. 12 likova zvuči ovako impozantno, nije ni bio lak posao, radili smo dosta dugo na ovoj predstavi, inače tekst je pisao Nebojša Romčević, čija supruga Maja Noveljić iz Žena iz Dedinja, koju ste pomenuli u uvodu, moja je jedna od najboljih prijateljica, te je Nebojša mučenik morao da napiše to kad smo ga pozvali i rekli mu, nije imao puno izbora. Zatim smo se sa Brankom Đurićem Đurom upoznali i on je isto izrazio želju da na ovoj predstavi radi kao reditelj, odnosno da mi pomogne u tom glumačkom delu. I evo, odigrali smo 100 i nešto predstava pred Pirot. Jubilarna 106. večeras u Pirotu, Domu vojske, izvolite doći. Hvala. Dobro, niste htjeli da govorite malo detaljnije o ovim likovima, to čuvamo za publiku, recite nam sa kojim se to problemima susreće današnja žena, žena savremenog društva? Da, pa evo ja konkretno sada od naših domaćina večeras, organizatora iz Doma vojske, kojima stvarno se zahvaljujem na opštem prostoru za našu predstavu, sam imala upravo pitanje, pa zašto ne ostanete, pa da probam pokopasticu, pa da probam ovo, pa da vidite kako je lepo, ali ja kao savremena žena i majka i supruga i kraljica i domaćica i fitness i sve što želim, upravo to, uvek ste, ne znate da ste pošli ili došli, ono što se kaže u narodu, dakle, nikad se nema vremena da se bude u sadašnjosti u ovom trenutku, nego je uvek neka briga za ono što je bilo pre ili za ono što će biti posle toga, osim tih, eto, sat i po vremena kad sam baš u tom momentu sa publikom u predstavi. Konkretno, u predstavi se upravo time i bavimo, pretpostavljam da zato i pitate. U pitanju je jedna tako mlada žena, udata, koja radi u banci i ima problem da bi voljela da nekako živi taj život, znate, na ovim društvenim mrežama, kad mogu sve ostale da izgledaju, da budu, da putuju, da ne nose kompjutere, dva telefona i ostalo što ne bi mogla ja. I onda tako za tim svojim stadom, kao i svimi, jel, hrli i juri, da bi otišla na jedan seminar gde su svi bankari, ona je bila pozvana. Znate kako se kaže, makar ovde, ja znam u našim krajevima, da su ti seminari, to nisu čista posla i znamo svi šta se tamo zapravo radi. Ona tamo dobije jednu nepristojnu ponudu gde treba da odabere na brzinu, hoće li da napreduje karijeri i da samim tim bude neverna, da pogazi neka svoja načela i na kraju krajeva i obećanje koje je dala pred Bogom i matičarem, narodom, ili da ostane verna, ali da zato ne napreduje, naprotiv nazaduje i trpi neke ozbiljne posledice, a znamo da svi imamo nekakav kredit na grbači ili šta god već, od neke muke. I eto, ona je tako u toj dilemi kako odlučiti, šta uraditi, kako preseći u toj svoj velikom problemu. Ona se savjetuje sa svojom, naravno, mamom, kako drugačije, pa onda i bakom kad mama ne pomogne, pa onda sa svojom najdrugaricom, pa sa kumom, pa sa samom šeficom, pa naravno kao što svi danas imamo psihijatra ili psihologa da se s njim posavetujemo, pa i sa mužem i tako dalje. U međuvremenu bitnu stvar odigraju i naša dobra i loša savest,
da ne kažem anđeo i đavo koji čuču svima nama i onda svako vuče na svoju stranu, da. I eto, otprilike to je radnja večerašnje predstave, šta me snađe. Naravno, sve je to, iako je tema ozbiljna, mislim da se da sad se ne lažem i da šalu ostavimo po strani, to jeste nevolja s kojom, mislim, ne sreću samo žene, nego i muškarci. Da, u današnje vreme ima i žena na funkcijama koji tekako hoće da bude po njihovom, tako da verujem da ima i muškaraca koji su bili u nekoj sličnoj situaciji, ali mi to na jedan onako svojstven našem mentalitetu, način i kroz likove koji verujem da će biti bliski gledocima, pokušavamo da na jedan duhovit način to predstavimo i na kraju donesemo odluku zajedno sa publikom. Tako da, dragi moji, dođite da pomognete Joki da odluči šta će i kako će sa svojom sudbinom. Lepo ste predstavili i vašu ulogu. Vežbala sam godinu dana. I naravno monodramu. Recite nam, kakve su utisci publike koja je već gledala monodramu? Pa, znači, to je ono, usta moja, hvalite me, ili svaki ciga svoga konja hvali, da ne bude da ja pričam o tobi, ja bih volao da dođete i vi koji ste ovdje sada tu iza kamera, ako stignete, a tu vam je blizu, ako se ne varam, da dođete, pa da onda mi kažete vi. Što se tiče mog iskustva, predstava je stvarno napredovala, sad kad vratim film na to prvo igranje koje je bilo u Mladenovcu pre decembru 2017. I ovo igranje danas, ima tu naravno razlike i ona se upravo desila zbog publike, znači zbog tog živog odnosa, to je nekako živa stvar, ona diše, tako je, da je stara srpska reč feedback koju svi koristimo, da. Upravo da u toj interakciji publike i mene, u toj energiji se stvarno puno toga desi i znate, tu nema laži, nema prevare, mislim, nema montaže, nema filtera, nema obrade, nego je ono što na umu, to na drumu, to se prosto osjeti u vazduhu, nekako zavibrira. I u odnosu na, upravo na reakcije publike sam ja tako neke stvari naravno u hodu menjala, modifikovala, prilagođavala, da se u tome ja osjećam udobno, a da to komunicira s publikom. Tako da ja sam zadovoljna reakcijama. Ne bude svaki put naravno isto, ona bude neka publika koja je tvrđa, znate, koja je onako, ono je baš da te sad vidimo, pa onda morate malo više da... da idemo u drugu, treću, petu brzinu, ajmo sve na sto, ali meni je to jedno stvarno divno iskustvo, mislim, ono, biti sam na sceni, znate, to kažu kao kako sam, ja zapravo nisam sama, ja sam sve vreme s tom publikom i oni su moj partner direktni, tako da mi puno znači. Eto, još jednom da podsjetimo gledaoce, monodrama počinje večeras od 20 sati u Domu vojske. Pozivamo sve zainteresovane da dođu i da isprate. Da im samo kažemo, pogledajte sad do kraja ovaj program, dnevnik, šta mlada dama ima da kaže, emisiju, tako je. I onda lepo srknete kaficu, ratlok, malo dignete šećer ili nešto kraće, žešće, kako voli i dođete na predstavu. Eto, vi ste to lepo završili. Samo još na kraju, mogli bismo da najavimo eventualno neku predstavu narednu u kojoj ćete igrati. Hoće li biti na čemu skoro? Pa iskreno da vam kažem, ova predstava nam stvarno uzima puno vremena i meni kao glumici, a i meni kao i mami, i supruzi, i ćerki i tako dalje. Sad su na redu neka snimanja. Kviz koji snimam, koji se zove 100 ljudi na prvoj televiziji, nastavljamo ponovo i tome se stvarno puno radujem. Pripremam jednu novu seriju i film koja je u potpuno drugom žanru, psihološki thriller, nešto što do sad nisam ni ja probala, pa eto, onako se uzdam dosta u to. A ova serija će možda imati, ova predstava, bože, monodrama će možda imati svoj nastavak kroz upravo neki televizijski program, ali ajde, o tom potom, eto, nadam se da ćemo i tim povodom da se vidim. Možemo li, verovatno da hoćemo, nadam se i ja, ponovnom susretu, možemo li samo čuti naziv serije filma i kada ga možemo očekivati? Jedini izlaz, pa ja se nadam, što se tiče filma, na možda sljedećem festu, ne ovom ove godine, a i serija u to neko vreme. Fenomenom. Hvala što ste večeras bili naš gost. Hvala. Bila
je to glumica Anđelka Prpića. Mi nastavljamo sa najvažnijim vestima iz oblasti sporta. Pirotski Radnički sutra igra prvu trening utakmicu u sklopu priprema za nastavak prvenstva. Beli dočekuju ekipu Mladost iz Medoševca. Susret na pomoćnom terenu gradskog stadiona počinje u 14 sati. Naredna trening utakmica je u subotu 9. februara. Beli će također u Pirotu ugostiti ekipu Sinđelić iz Niša. Poštovani gledaoci, ovo je bila posljednja informacija kojom završavamo večerašnju hroniku. Drago mi je što ste nas pratili. Ostanite uz naš program. Od 20 sati i 30 minuta možete pogledati i drugi dnevnik regionalne televizije Pirot. Mi vam želimo prijatno večer.